Dobrodošli u niš jedan stream! Dobrodošli moji! Ovo je moje... Na tvoj, brate! Nije. Dobro, ono ću ja tvoj. Gde je kompoj? Ovo je moje. Znači, ovo je moje. Brate, naravno... Pik je 12.54. Lovu fans! Gde? Čekaj! Ovo su jagljeni drugari, streamamo svi. Ali streamamo, ovo? Da nas čuju ovi. Da, čuju nas. Pa to... E, ovdje, ajde gledamo uživ. Aj, gledaš uživo! On je na mojiću na YouTube. Neću ti gledam pin, zato što mi ću mi hacker. Evo ti. Drži! Drži, aj što ću. Aj se pucamo! Zapraći. Aj se pucamo! Aj se pucamo! Aj gledaj, Miloše, stream. Gledaj ga. Da. Brate, ja letao bez pikiksa. Gle ovo. Au. Oj, pomeri se, Gorane! Gorane, što mi nerviraš prije? Ajde, Miloše, Dušane, Gorane, ajde pomerite se od njega. Aj, želimo normalno da igramo. Aj, sad nađimo YouTube kanal. Kako se zoveš ovdje? Sabajte se! Ili ću vas ubiti! Imam vas adresu, by the way. Ja sam streamer! Iz džaba što sam propustio? Pa to što si streamer ne znači da si dobar streamer. Da, ali šta je to što nisam kupio glupi streamer skin? Ako ne znam ko je to skin? Može. Vjerovatno ste živjeli jer nečavi. Ogi noob. Ogi noob, about the way. Kaj bej? Kaj bej? Kaj bej? Ja našao 5.90. 5.90. Čakaj, ima, čuju te ljudi, pomalo mi da. Uuu, šta ti je rekao za mamine patofne? A šta ti je rekao za mamine patofne? Ti je rekao za mamine patofne? A ja jevam tebi i ovaj... Čuti da ovaj family friendly kanal. Nije family friendly, nego family friendly. Kod mene je family friendly 0%, pa je... Joj, nisam rekao lrš. Ne. Pa uzmite lrš. Malo se zabao, znaš. Pa obršemo, ali teško. Znaš šta to znaš. Alo, pa vaće da uzmijem. Ajde mene. Aj mene, pa je ono... Evo, vaće mene. Drži, ti sad me žališ. Uživo. Alo, razbite glavu, to nije... Ogi, uživo te gledaj.
mene, gleda mene. Pa da. Ja ne stream. Aj gledaj me kako dobro igram. Zna, igram bolje od Ogija, zato... Ajde se borimo u eliminacijama. De, u kreativu? Ne, sad. A, može. Da. Odgovaram. Ajde. Sasvim mi odgovara. Ali nema krađe kilova, nema krađe kilova. Nema krađe kilova. I onako se izbacim krađe kilova. Ako ga ti prvi dani daš izbacao te kilo. Do. Ne, brate, šta si nam uzeo? Tata. Sružen glas. Alo, Ogi, možda ti da ne slušali, to nisu tvoje. Ja može. Alo, si ga došto? Dobro, ajde, ćao. Ajde, gledaj mene na YouTube. Što ga roštuješ? Alo, pa roštujem te. E, mene će uhvatiti zona, ali boli me dupe. Da ti pređem. Boli me. Nekako mene boli glava. Nekako mene boli uvo. I mene boli se. Ja sam našao 5.90, pa ne možeš smeš. Pa šta, nemaš bolji loot od mene? Imam ja 5.90. Jako, baš ne zabu. To što imaš anting ne znači da ti je bolji loot. Pa ti si patka, šta te zabole? Patka, šta? Tebe. Ja budem sve. Tebe? Bože, ti ne znaš što se te. To si misliš neki pojeg. Fore i pa zone i jebene ze zone. Uplati ja ne zone. Šta ne možeš? Ne mogu da stignem ka... Ogi. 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 Pa šta? Avramoviću. Gledaj me tako. Roustovaću. Avramoviću. Nemoj da me natraš da vas roustuju. Avramović. Rado ću da te roustujem, Goran. Pa i ti, Ogi, snimaš. No. Ali te snimam. Koga gledaš, mene ili Ogije? Dobro, znam, nemoj sad da mi se smešta će da umri. Prvi sam ti dao like, reš. Nemoj da mi se smešta će sad da umrem, ali sad ću da počnem killove. Samo gledajte. Ne rude. Sam pro. Evo, našao sam legendary. Ti ga, uzet ću ti ga. Stvari, baš ne zaboravim. Šta, meni ne treba da vidim. Evo, vjerovatno ću ti sad upravo prestići. Jede. A ti? Amo! Pa umri. E, prvi ti da, ja ću malo. I da se ti. Ajde, to ne mogu da te ispomnem u kakvu stresu! A šta, on kao igra bolje od mene, pa treba njega da... Pa ne, nego dvoje ovo je... Šta? Znaš kako... Pa znači ti, ja sam bolje od mene. Znaš kako likovi spamuju? Ovi. Ja... Dobro, ako želim da se takmičim, ali... Mene baš briga. Ogi. Ono, bolim dugo. A da, ovi. Ali sad ti... Nemoj! Pa šta me ubili zbog tebe? Aha. Kako se mi džojsti? Sad će Ogi da... Zato sam kao želim nešto da se to tako učinim. Prvi sam dao like za Ogija. Prvi sam dao like za Ogija. Aha, aha. Zato što je najbolji YouTuber. Što? Nije najbolji YouTuber.
Pa meni jes. Po prvi put ga gledam. Iš dao kill, Vučaj, bravo! Iš dao kill sada. Jesam. I sada šetaš. E, pazi, takmiče mi svi ja i Ogi u killovima. Oni se takmiče u killovima. Ja imam dva, on ima jedan. Streamer! Streamer! Alo, Sokje, skin! Bravo, Vuče! 4 kilo. Ovo je plasim kilo, nema kranje. Bravo, Vuče! 5 kilo. Ovdje smo najjači. Ej, nije, Timo nisam skin na demo. Ja, sam skin. Dobro, imam, onda imam 4 eliminacije. Ako ti znači nešto sa jednom. Jedna ko nijedna. I onako ti imaš jednu eliminaciju. Pa dobro. Pa ne, ne gonijem, onda idemo da se borimo i sad ovo ne... Joj, Vuče, neko te rokne. Nije. Dobro, ajde, ima krađe kilova, ajde. Sad namjerno da bi dobio kill, jel' tako? Pička ti mater. Šta, ubio si li? Treba da bi sreće. On gore mi? Gore mi? Pomeri se! Ja ne... Ne kažem tebi, nego ne vidiš. Sad imam 5 eliminacija. Mislim, imam 6, ali ne važi se jedno. Imaš 5. Daj slušalice gore, ne ja gledam. Rik je bio na drvetu! Oni se takmiče, ko će prvi da da... Koliko kilova? Ne, nego samo se takmičemo ko će u gameu imati. A, ko će u gejmu imati više kilova? Ja imam 5, on ima... Ogi ili Vuk? Jedan 5. Rate! Ubio me u kleku! Ipak imam 6. E, imam 6. Mislim, imam 7, ali jedan kilo se ne vazi. Nisi. Ajde, borit će mi se krije i krije. Kreativo ne krije. Pa zato što ne idu na koristiku, da bi idu na koristiku, da je to obruta već. Pa da, ali to nije fair, malo. Ti na koristiku barem znaš da imaš. Ja na tastaturi ne znam i da se pokrećem. Dobro, priznaš. Ti na koristiku idem 300 puta bolje od mene, ali eto. Ja sam navika da imam. Okej! Mislim, kad bi igrali ja na džojstiku i ja na džojstiku... Ogi misli da je bolji. Ali možda i jeste, a možda i nije. Ja ću samo gledam. Sad ću da vidim.
Ko te gleda? Ne, samo te ja gledam. Ne, je, samo te ja gledam. Ja imam 6 eliminacija. Samo te ja gledam. Imam za 3 više njega. Ja, Vuča, kako te ubije smatano? A brate, znaš kako sam uletao? Ništa. Sači da ti pasim moj TNT, neka ti kupim. Alo bre, pomeni se. Sad su mi ukrali kill zbog tebe. Ni, a nije fair. Meni Miloš dolazi, onda ne mogu da vidimo njega. To nije fair. Pa ne mogu sve da vidimo njega. Sad. Ti su čoran. Ne sad. Nego sam nisam dobio kill. Imaš 2 HP-a si ne. Pa ali onako dobio bih kill, zato sam lik imao jedan. Hoćeš ja i ti build battle u creative-u, ko si ovom da? Da. Pa ne to znam da build. Kill! Košar. Ne. Ja hoću, košar. Ja i Vuk na vaš stran. Ti je najbolji, pa ti nisam odgovorila. Ajde, dajte neki like za Ogija, najbolji YouTuber. Ti ne možeš, da, Ogija je stvarno najbolji YouTuber zato što ima smešne klipove. Da, ali zašto mada nisam ne like? Ja sam u lajku, zato sam u ja najbolji drug, ja sam u lepo lajku. Idemo, stop prvo obud. Meni će se potrošiti baterije. Aj čao. Da sam ti lajk, to ti je dosta. Aj čao. Da. Ej, moram da odigram. Daj da vidim kako mi stoji. Bil pa ti šipa. E, Vuča ima ovako slikaj. Bil pa ti šipa. Alo, gasite stream, ljudi! Ajde, ajde! Ja slikam. Ajde me slikaš, da pokažem brat. U stvari, dobre. Ajde sa ovim... Miloš da se bio pravi. A nije fair, on ne zna da je bio da. I vi još uvijek streamate, ljudi. A šta je ovo? Domesti na creative! Još 3 tira mi treba da dobijem! Ovo možda kupim.
kupiš kad, ako vratiš... Potvrdi! Onaj ples što si kupio. Da, ne možeš. Što ne možeš? A. Vuče, ajde me slikaš da pokažem bratu. Znaš gdje si slika? Slikaj. Pa slikaj! Okay. Thanks! Very much! Ajde! Ali ja moram na kompjuteru da igram. Ali ja moram na kompjuteru, ne umem na džojstiku. Pa da ne može, ali ti ćeš ga odrati. Nije fair. Mogu ja da vidiš? Ovi, mogu ja da. Ovo pravdje pa ne. Ajde. Ljudi, kao... Opustimo i pustimo jedan kilo. Ajde, onda se ja privlačim kont. Ajde, Ogi! Build battle, znači build... Samo 2 kilo, pa onda ja i Ogi. O ne može, celu jednu partiju ti s Ogi. Ali to nije partija, to je creative, on traje 3 sata i nešto. Sačekaj, Ogi! Do 3 kilo igrate. A kad će to da se zavadeš? Do 5 kilo. 1000 sati. Jelazos. Ne laži, malo. Luka ti je najgori drug, čim si ga ostavio juče. Ogi! Bio si s njim u vezi i sad si ga ostavio. Idemo ovde. Da. Black, white, green... No blue! Show off your name. Daj mi sniper, Ogi! Ajde da imate 100 silda i to. Ok, hoću ovdje i daj mi snajper. Čekaj, sad ću my island. Permissions. Ali, koliko ovo traje? Ok, ja upušu što će radi. Pa brate, ako nećemo da imamo full shield, onda što igra? To je glupo kad nemamo full shield. Ajde, biraj. Ajde ovdje da imamo full shield. Ajde na mestić. Ne možeš eksplozive. Imaš mač i bow. Mač, bow i eksplozive. Eksplozive nikako. Equip. Ali imate beskonačnu metkova. Ne, sad ću. Sad ću da namestim. Sad ću. Full shield, 200 shielda, može? O ne, 200, 100 shielda. A ovo da ga je, kako je ovo, brat, a to je, kako je ono diška mu gotio. Pa ne možeš više. Andrej, Stefan, ja, i ovdje. No, blue. Tako. Aha, dobro, razli. Green, blue. Što? Mislim da imate full shield. Da, samo trebamo da se respawnamo. Respawnaj se. Da, čekaj, imam Green, blue. Uzmi. Da, Ogi, ajde, si mi rekao kao što nam radio. Ogi! Ne! Ogi, ne. Da, na što nam je radio? Ovako izvadio. Pišio. Ovo, kaži mu. Na što je meni još radio? Stefa, na što nam... Tim 2. Kako? Da, ja. Ovo, spusti slušalice, čuće će. Ne može, Ogi. Gle. Ako te čuju ljudi, vrati ti nisi normalno. Stefan te čuje. Ma šta? Šta je radio Stefan? Alo, mi... Ma šta je meni uradio? A, evo, Ogi, putim se sam. Ogi! Na šta? Na šta je uradio? Šo, Jušo?
Vaspitačica bila kod devojčica. Vaspitačica bila kod devojčica, brate, a ovaj nam, ovaj ti ja se kupam, ovaj nam brate, kad nam stisnu, brate. Ogi, kako? Šta vas stisnu? Pa za stomak. Kako je lud, Stefan, znaš, došao je njih dok su goli ovako stisnu. Ali, koliko to traje? Kako? Dao sam da promenim. Evo jedan kill je prošao. Ajde prvo ja i Ogi. A ne važi se kill. Ajde. Dobro, ali pošle da budemo. Zato što sam teo da... Ogi ne. Ogi, ajde prvo ja i ti. Zato što si rekao da odlučimo ko bolji je. A ne. A ostavi. Sa tobom sam igrao 100 puta. Ne, nego samo do 3 da odigramo. I onda ja i Luka. A ne, slušaj, ti si meni Ogi rekao. Ili ne, ajde igrate vi do 4 kilova, pa kad... Neće, oći ja, pa... Ogi ne. A šta je, igrat ćete? A hoćete vi da 3 kila, pa onda ja i Miloš? Hoćete? Mi ne idemo tu. E, pa onda ne možeš. Rekli što možemo. Pa što, Gi? Rekli što možemo ovu. Što, Gi? Pa može. Pa što, Gi? Šta? Na 3 kila da ja i Miloš, pa što on to traži? Kažem, Goranu. A ne, nego, aj mi možemo, na 3 kila, kad neko sam... Da, nema letenja! Kako ne? Pa ti letiš. Igrat će se, samo treba da se promeni igrica, pa... Pa to, bro. Nema letenja. Da, ne. Ja ću da žlati. Uzmi pam! Uzmi pam, koji ti je vraćaj? Alo, ovdje sam nije vraćaj. Uuu, skoro! Ja sam u kuću baterijicu. Još jedan kill ti pam. Ne, ne, evo ti igri s Ogijem. Pa nije ću ja ne, pam. Oj, smijem ja malo, ti si svaki put igrao. Pa hajde da 3 kila, pa onda ja i Miloš igramo. Hoću da idemo napolje. Pa samo ja i onda odigramo do 5, molim te. Onda ja i Miloš igram. A ne, pa evo traži Miloš da odigramo ja i onda 5. Jedeš kut? Ajde. Što pa igrat ćete? Idete vi napad. Idem ja sa vama. Još mogu baći. Možemo? Ne. Pa ne možeš ni da staniš na igru. Ajde da idemo napad. Možemo mi malo da igramo, a vi još igrate dobro. Dobro. Malo. Pa ćemo onda mi doći. Ajde, probaj. Thank you.
Thank you.